Ekipa fudbalskog kluba Kolubara pobedila ekipu Voždovca rezultatom 1-0 na terenu fudbalskog kluba Kolubara. Aleksandar Linta, trener fudbalskog kluba Voždovac, izjavio je da nije zadovoljan drugim poluvremenom koje je bilo haotično. Početak utakmice, nesmotrenost mala, gol kakav ne bi trebalo da se dešava, ali se nažalost dešava. Ne krivimo nikoga, to je sve normalno u fudbalu. Posle toga mislim da smo napravili neku reakciju i pokušali da kroz neku našu igru dođemo do nekih šansi. Nije to bilo nekih izrazitih prilika, ali mislim da smo negde onako, ne mogu da kažem dominirali, ali bili smo u nekoj našoj ideji i sa prvim poluvremenom sam zadovoljen. Drugo poluvreme haotično, sa naše strane dosta haotično, verovatno prevelika želja da se dođe do izjednačenja, da možda na silu dođemo do nekog gola. Možda isto nedostatak snage ili koncentracije upravo iz ove želje da što pre dođemo do izjednačenja. Nije mi se svidjelo drugo poluvreme, nismo ličili na nas. Dosta nepovezanosti i u svakom slučaju, eto, osim reakcije posle gola protivnika, rezultatom i drugim poluvremenom nisam zadovoljan. Dejan Đurđević, šef stručnog štaba fudbalskog kluba Kolubara, izjavio je da pobeda kod kuće i bodovi koje ona nosi živo znače. Ko nema toliki nadkvalitet ako izmeti Crvenu zvezdu i Partizan da neko može nekog lako da dobije. Pre svega da kažem da imam veliko poštovanje prema ekipi Voždovca i kao klubu i kao ekipi, načina koji radi. Mislim da je to nešto na što bi trebali da se ugledaju mnogi klubovi u Srbiji. Znali smo da su jako mlada, poletna ekipa, naravno oni skautirali njih, mi skautirali oni nas, mi njih, nema tu nekih tajmi. Ono što se meni nije svidjelo, a kolega je bio skroman, da smo posle prvog pogotka koji smo postigli potpuno prepustili dominaciju ekipi Voždovca, iako nisu stvorili izgledne šanse, bili su apsolutno dominantni i te neke male šanse su bile u vazduhu su lebdele. Jedno sam iskreno čekao da se završi prvo poluvreme, da se malo pregrupišemo, i drugo je bilo potpuno način kako smo mi hteli, da im ne damo mnogo prostora iza leđa, da ih možda opet pustimo kroz neki mali posjed da dominiraju, ali smo bili jako opasni. U 3-4 situacije smo mogli da postignemo golove. Još jednom kažem, drugo poluvreme jako kvalitetno za moju ekipu. Čini mi se da golman nije imao intervenciju u drugom poluvremenu. Šteta što nismo dali još neki gol da prelomimo to ranije, ovako do zadnjeg trenutka je bilo neizvesno, ali još jednom kažem, pobediti ekipu Voždovca koja ima izuzetan potencijal, jako mlade igrače i kolega koji to vodi na najbolji način, za nas je zadovoljstvo. Prvo kolo, prva pobeda kući, bodovi koji život znači. Ekipa fudbalskog kluba Kolubara priprema se za utakmicu protiv ekipe Novog Pazara.